zapadu, velje većina dece priželjkuju da i roditelji poginu u saobraćajnoj nesreći. Jer će da im ostane onda naš stan, kuća, ne znam šta drugo i tako dalje, pare. Mislim, dete ti priželjkuje da poginu u saobraćajnoj nesreći i da završiš tamo u nekom staračkom domu, čoveč. Koja je to beda, bre? Ne, mislim, to je, mislim, mi, kažem ti, padamo sve dublju u rupu i istovremeno smo žrtve tog spektakularnog. Debor je pisao o tome društvo spektakla, znaš, i stvarno, to je taj virtualni svet u stvari, znaš, ovo što sam pominjao, Jokić i tako dalje. Znači, stvara se virtualni svet i ti gubiš veze sa realnošću, a jedino ako prodreš u tu realnost i pokušavaš da je menjaš, ti možeš, Aleksandre, nešto da uradiš. I to ne samo za sebe, nego za svoju decu, jer to je najbitnije u stvari. Ja ću da crknem za 2-3 godine čoveče, ili možda i ranije, ali ono što sam ostavio za sebe, znači tu decu, unuk i ostalo, hoću da kažem, to je prava stvar, to je naše istorijsko postojanje. Treba čovjek da pravi razliku između smrti i destrukcije. Destrukcija je na kapitalistički način degenerisana smrt. Jer smrt po sebi ima produktivna karakter. Smrt je uslov rađenja novog Aleksandra. Istorijski gledano, to je osnovna pretpostavka da moja deca i unuci ili drugi da mogu da žive normalno, je da ja umrem, čoveč. Šta ja treba da živim? 300, 500, 1000 godina. Budalaština jedna. Oni treba kao što imaš u prirodi, razumeš, dođe proleće, naš leto, pa jesen i to, i polako ono što kaže, primiri se prirodi, to znači. Pa onda ponovo ciklus rađenja, čo? Hoću da kažem, to je uslov. Tako isto sa ljudima sad, ovo malo delo je onako mehanicistički. Ali hoću da kažem, potpuno normalno čovek umre. Ali to treba da bude, a njegov život treba da bude stvaralački, produktivan. I onda smrt ima smisla. Kada nema toga, Aleksandra, onda je smrt besmislen. I onda ti možda maštaš o nekim rajskim vrtu i to. A ti gledaš onda sebe, čoveče, to su bekstva. Ako imaš porodicu, ako se boriš za svoju naciju, za svoj narod, pa ti moraš onda da budeš jedno stvaralačko biće. Moraš da stvaraš pretpostavke da oni koji dolazi za tebe, koje stvaraš, da mogu da žive jedan humani život. Eto, to je to. Smrt je produktivna, znaš, ona je uslov, u stvari, rađenje novog života. Eto, to je mnogo bitno, znaš, da čovjek ne paniče, ima ljudi koji smatruju da je starost bolest ovo ono. To je potpuno pogrešno. Starost jeste bolest u fizičkom smislu, ali ti imaš čitav život iza sebe, ti imaš pamet, mudrost. Nekad je najmudriji čovjek bio, ej, starosta, svuda u Rusiji, kod nas. Najvažniji čovjek u selu bio je starosta. A danas, čoveče, čim si ušao, ono, ubi ga, znaš, ono, ne možeš, ne znam, ovo i ta, ona fizikalija najprimitivnija.